ono što bih ja izdvojio jeste, mi smo u nekom proteklom periodu u starom sastavu već usvojili završni račun i izveštaj o radu, odnosno o finansijskom izveštavanju za 6 meseci, to će se naći pred odbornicima u sredu. Danas se to nije našlo, jer smo ga već usvojili. Imaće dakle priliku odbornici da razmotraju završni račun grada za 2019. godinu. Imaće pred sobom i kratak rezime izveštaja Državne revizorske institucije, a mi smo danas na gradskom veću razgovarali o nekim drugim temama, kao što je, na primjer, plan detaljne regulacije, punkt za održavanje državnih putova prvog i drugog reda blizu Pete Pirot Istok. To će dakle biti jedna stanica za održavanje autoputa, pre svega između Pirota i Dimitrovgrada. Taj plan detaljne regulacije će se usvojiti, nadam se, a koridori 10 će to staviti u funkciju već vrlo brzo tamo nešto i rade neke pripremne radove. Vrlo važna tačka dnevnog reda jeste odluka o usvajanju koncesijonog akta za povoljavanje obavljanja delatnosti gradskog i prigradskog saobraćaja. Ja moram da kažem da smo to već razmatrali na nekim ranijim sednicama, ali zbog jednostavno neke procedure kašnjenja i zbog toga što se dosta toga promenilo u javnom i gradskom i prigradskom saobraćaju, pre svega oko inputa, na to mislim, na promene poslovanja, na starosti automobila koje se trenutno voze, mi smo predložili novi koncesijski akt, čekali smo saglasnost komisije pri Vladi Srbije, odnosno pri Ministarstvu za privredu, dobili saglasnost negde u aprilu i sada je red da ponovo pre raspisivanja konkursa gde bi izabrali onog ko će obavljati gradski prigradski prevoz, dakle da to novi odbornici, novi saziv bude upoznat sa tim, da da saglasnost, da donese takvu odluku i onda ćemo ići u pripremu konkursne dokumentacije. Nadam se da ćemo ceo ovaj posao uspeti da završimo do kraja ove godine. Cilj nam je da se prevoz, da prevoz bude bezbedniji, bolji, da se odvija sa boljim automobilima, odnosno prevoznim sredstvima. Naše mišljenje je da je trenutna situacija u gradskom i prigradskom prevozu dosta loša, da su vozila dosta stara, da je pitanje čak i njihove bezbednosti. Dakle, želimo da kroz ovaj koncesioni akt, pri tome će subvencija gradske uprave biti ne mala, blizu 40 miliona dinara na godišnjem nivou, dakle, želimo da se i penzioneri, i radno sposobni ljudi, i naša deca voze u mnogo boljim uslovima i to je cilj ovog koncesionog akta. Biće, dakle, raspisan javni konkurs, moći će da se jave svi prevoznici koji ispunjavaju, ja bih rekao, onako, ne ni dosta stroge, ali ne ni malo stroge uslove, nego jedno pristojne uslove koji Pirot zaslužuje. Bilo je na dnevnom redu i razmatranje izveštaja o radu predškolske ustanove Čikojela Zmaj, kao i razmatranje izveštaja o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća za 2019. godinu. Ja sam rekao da je uobičajeno da to mi razmatramo negde u martu, kada je još sveža protekla godina, ali svi znamo da su ovog marta raspisani izbori, da kada se raspišu izbori, raspušta se skupština, da odbornici u tom sazivu nisu ni imali priliku da razmatraju izveštaj javnih preduzeća, a možda je i dobro da novi odbornici počnu sa izveštajem o radu javnih preduzeća, predškolske ustanove, što će im verovatno biti u fokusu u nekom narednom periodu i za ovu godinu i za sledeću, tako da ćemo pružiti mogućnost odbornicima da o tome raspravljaju. Kao što smo videli, i 2019. godine su javna preduzeća dobro radila, sva javna preduzeća su imale pristojne investicije. Vidjet ćemo kako će se epidemiološka situacija, ova pandemija koja je zahvatila 2020. godinu, reflektovati na rad javnih preduzeća u 2020. godini što se tiče poslovanja u finansijskom delu i što se tiče poslovanja u investicijnom delu, ali to ćemo razmatrati negde sledeće godine, ja mislim januar, februar. Za sada, ocena 2019. godine, i kažem, iako smo duboko zakazali u 2020. godinu, što se tiče javnih preduzeća je veoma dobra. Sva javna preduzeća su pozitivno poslovala, imaju dobitke, to možda i nije najvažnije, mnogo je važnije da su isporučivale kvalitetnu komunalnu uslugu građanima i da su imali ozbiljne investicije.